Dobrodošli. Izaberite i pokrenite na vašem Android uređaju aplikaciju Play Store. U polje za pretragu unesite Radio Televizija Srbije ili RTS. Izaberite našu aplikaciju i aktivirajte komandu za instalaciju ili updateovanje. Posle instalacije ili updateovanja pokrenite aplikaciju RTS-a. U desnom gornjem uglu aktivirajte meni. Potom, u donjem desnom uglu, štiklirajte ili odštiklirajte opciju Push. Hvala na poverenju.